Evo ti.
Sí, sí. Bilo, eto. Aj, prođi. Kako je bilo? O, svaka čast. Godine da je zva tamo sa nepisom. Ja ga patiš na Instagram. Ma pa ti me utram, kada to za mani tu. I kako si izgubio sad, ti bi igrao? A? Aleksa? Halo, ajmo. Vidio, ostao. Ne smije znači da dirne. Sad sam ja dirna i zamalo da padne. Ajde. Čekaj, skoro. Petrović. Sad će biti malo manje pravio dece nego tvoj tata. On je napravio za svu decu da imaš, ne? Ja sam gledao prvi naslon. Postavlja ljubi gospodin. Od ljubi gospodin. Sjedi se. Nisam neko da skupi. Čuti to je snima. Oooo, bravo! Ne može voditi.
Ljus, da sam u sauni, vidiš da jeste. Te me da sam u sauni. Ajde, spok in u vas. Gdje ideš, gospodine? Ajde. Da, da, izvini, onda mi se stigo da ti ne hitno ništa, da bi jedan na fuka ništa da ću se... Aha, to, pa ti možeš za svaki slučaj ti nešto. Da, ovo je, ovo nisam je profil. Tako što je, da je dobro teri da ti nekog muškog nam provjeti. Nije, ceo klub, ja imam 10 devojaka. Sam? Pušteno, da, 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 Samo će mi malo baga telefon zašto mi urade. Totalno, ko koristi mi telefon, što ti ja pokazati, kada se dopiši. Kao, sad zapišem. Zapišem kao moj. Thank you.
moj gospodin. Imao tri mačke.